princeza, zbog divnih pričeva mene hvata jeza. Sve neki šmokljani, sve neki klimavci, a sad i matorci i musavi malci. Neću ja matorca, a neću ni klinca. Ne nervirajte me, hoću pravog princa. Hoću pravog princa, a ne nekog lisca. To je vama uslov i ništa od pisca. Ali, čerko, Stefan je više od princa. Neka onda to i dokaže. Znači, još treba mi da ti se dokazuje. Pa šta ti misliš? Da je tako lako postati prvi muž princeze na žene. I vi nameravate da ovlaš dalju. Šta rečem? Htjedoh da kažem, ovu predivnu princezu udate za mene. Da. Ali ja nemam ni godine. Ali ja nisam ni školu završio. Pa nisam ni ja, a dogurao sam do kraja. Čak sam i nepismena. Šta će onda to tebi kao, kao princezu? Ne brukaj nas, kad možemo čuti vaše usta? Obavestit ćemo vas pismenim putem. Da, pismenim ćemo vas obavestiti. Vi rekao ste da ste nepismeni. Ali imamo dvorsko pisa. Ali pisac je u našim rukama. Ha, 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 ha. Eto šta me snađe, eto kome zeza, jedna razmažena, dosadna princeza. Iako princezu ni malo ne cenim, reši mi su eto njome da se oženim. Zašto?